Biserom, vidi ga. Se prendo su tutto, guarda. Dimna bomba je ovo. Opet dimna bomba. Smoke grenade. Veliki je, gleda. Jel si to lopovi? Da, ovo su lopovi. Onda bi bila malo. Kuća se sluša u ulogu. Oni se sad hvataju za konop, sad će ih heli povući gore. Sad gledaj. Koliko je dolazi? Koliko je dolazi? Ne. Konfiguraciji bez sjedala, ograničenje putnika je maksimalna poletna visina. Daj, čekaj, sam ja moram da se... Uživaj dupe. Ja sam zadnji prošli put. Mislim da to se nije ispada, možem to samo šmigovi. Nije ovo gotovo. A bili smo krenutim leđima. Svetski rat. No me jodas. Yo sé, pero no dejan ver. Algunas del celular. Déjala ahí si quieres. Ahí, entonces.
ne bi dobio. Thank you.